Pas i njegova senka, Dositej Obradović. Nosio pas parče mesa. Prolazeći pored reke, spazio je u vodi svoju senku. Pomislio je da je u vodi neki drugi pas. Učini mu se da je u ustima onog drugog psa veće parče mesa, pa skoči da mu ga otme. Pri tome ispusti svoj komad, te mu ga voda odnese. Posle toga pas se čudio kako u isti mah nestadoše oba komada mesa.